preliminarni rezultati će biti, dakle, sutra, 20. maja, kao što i stoji u pravilniku. Opet, to radi se o pravilniku sa kojim su roditelji upoznati preko sajta ustanove. Biće objavljeni spiskovi ovde u vrtiću Lane, znači tu baš kod službenog ulaza. Tako da, pored spiskova dece, tu će biti i neka obaveštenja za roditelje. Obaveštenje gde mogu da upute prigovor, na koju mail adresu, i još obaveštenja sestre na preventivi, oko otvaranja zdravstvenih kartona i eventualno oko prvog roditeljskog sastanka. E sad, spiskovi će biti objavljeni i na sajt ustanove, znači bit će na sajtu ustanove takođe, tako da čisto zbog epidemiološke situacije, eto, molimo roditelje da ukoliko budu želili ovde da pogledaju spiskove, da naravno poštuju sve epidemiološke mere, nošenje maske i ostalo, a takođe, eto, mogu pogledati i videti i preko sajta ustanove, to su ti isti spiskovi, isto obaveštenja bit će na sajtu. Prigovor roditelji mogu uputiti do 25. maja, dakle, na spiskove i na ove rezultate, a odgovor na prigovor dobit će do 1. juna. Prigovore mogu uputiti, znači, na mail adresu vrtic.pirot@gmail.com.